Nakon što su polomili krevet u rehabu i prebrisali se posle odnosa, Maja Marinković i Filip Car vratili su se ispod pokrivača i započeli razgovor. Nije tačno, ozbiljno ti kažem, sve primećujem, sve. Za svaku pesmu koju posvećuješ, rekao je Car. Ne, nije tačno, rekla je Maja. Pogledaš u kameru, ja te gledam. Dramio je Car. Odgovori mi, smetalo mi je sve vreme, pitam te što si. Šaputala je Maja, laku noć, jel me u mozak pa ti kažem neke stvari. Rekao je Car. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.